I pozdrav ljudi, dobro došli u još jedan novi klip sa Remom. Nadam se da ste svi dobro i da uživate. Major je u toku i hype je preveliki, tako da sam ja odlučio da odreagujem na PGL CSGO Major RMR Qualifier Best Plays. Vire ili ti Vire, kako god je, napravio ovaj klip i iskreno jedva čekam da gledam, jer mislim da će biti baš dobro napravljeno. On uglavnom pravi baš dobre edite i vidjet ćemo sve najbolje playeve koji su se desili tokom Major. Ili ti kvalifikacije za Major. Vi naravno, ukoliko ste novi, brzo bacite subscribe i lajkujte ovaj klip, da progovorimo klipu rekomende, znate već. I ukoliko želite da gledate Major zajedno sa mnom na Trovu, verovatno i uveliko streamujem trovo.live, @rema, dođite da pratimo Major zajedno. Ja neću previše da dužim, ajmo mi da vidimo šta je Vire spremio ovde za nas. Epa, braćo moja, budite spremni da vidimo šta se ovde dešava, kako će oni to sve da puckaju, ovo, znaš, pustimo klipčić, pa ćemo da komentarišemo sve. Pa. Lepo ih je pokosio. Nice! Lepo. I kako se raduje, brat. Brazilci imaju neverovatnu energiju. Ovo znam. I protiv... Brate, protiv Zaivoa na kraju, brać. Protiv Zaivoa na kraju, no scope. Ovo je čisto bilo ono, I'm a style on you. Znači, bukvalno lik je bio su ono, pap, e, čisto da ti pokažem koliko sam dobar sa AWP-om. I iskreno pokazuo mu je svaka čast. Simple je odigrao neverovatno ovaj meč protiv Vitality-a. I nadam se da će Navi da se dobro pokaže na Majoru, iskreno. Šta je ovo? Ben, 1.37 flash, opa. Njegov igrač se krije sve vreme, gledaj ga, on sam. Ma sam može, ma može sam Ben. Bravo. Shady. Aj, jao. Da vidimo šta se ovde dešava. Opet Shady, aj jao, četiri. Kicker, koji flash, druže. Koji flash i okret. Ale. Problem. What, kako ga ovaj nije ubio, brate, šta je ovo? Forest, najjači igrač na svetu, brate. Koji tap. Forest, opet. Opet Forest. Opa. Šta je ono bilo, bre? Brate, liga je... Šta? Kako mu je pljusnuo šamarčinu, braću? Au. Iskreno, vrhunski klip. Vrhunski klip za sada. Zek. Opa, Jeste protiv full echo, ali easy ace. Easy ace. Šta se dešava ovde? Unlucky timing. Da noko. Lepo. Lepo da noko. Bravo, kako pleše iza fontane. Kako pleše iza fontane. Hop, jedan, dva, brizi. Nice, lepo. Koji 4K, brate. Mantu. Jedan. Imamo Mantu. Šteta što OG nije prošao dalje, iskreno. Ali se okrenuo, brat. Ovo uvek može da bude ace neki. Jao. Bravo, čelo. Ljubim te u čelo. Opa, Kovzera. Jedan na tri. Kovzera, uvek dobar. U klaču. Jeho. Opa. Ma dođi, bre. Bravo, Kovzera, bravo. Šteta što se nisu ni oni kvalifikovali. Šta je tu je? Grim. Jao, i to protiv Furije. Ma dođi na Grima. Narvi. What?
know he's in this position, but they don't know if he's ramp or if he is tucked away. Lepo promenio poziciju. Nice! Nice, ovo je za pobedu bilo, ja mislim. Rops, najjači igrač, gledaj. Koliko bolje igra, brate, FaZe od kad je Rops tu. Kako je lepo skočio na kutiju, šok kako se kreće Rops. Nice. Nice, lepo. Lepo, svaka čast. Opa. Uuu, da, gledao sam ovo, brate. Sad će glavu. Sad će glavu, brate, mili, kako ih je klačovo lik. A imao je baš loš game tad. Enjoying, like the video, upravo je, lajkujte klip, brzo. 1-4, Honda. Opa. Kako niko nije gledao u njega, brat. Me na premium uvek overe tu, brat. Nice. Nice, lepo. Šta se ovde dešao? Uuu, rašuju monster, ovo će bude neko košenje, a? Nate, i? Kosi! Bravo, svaka čast. OC. Nice. Dobar frag. Širi short. Opa. Još, 1 na 2. Upe, 250, ovo je po. Da li... Igra, igra, igra. Ja hoću da ga kolje lik. E, jako ti je. Safi. Da li će da kvaču, ja? A, jao. Evo ga, otac. Al' ga je prevukao, druže. Nice. 1 na 3. Uff. Bravo. Bravo. Lepo, lepo. 1 na 3. Uff. Šta dodao? Aj, ja. Ma, dođi bre, na 1 na 3 bre. Oni su pokazali baš dobru igru. Ali jedan laki. Woody? Doesn't win out on his 1v1. Woody spots out on bolts, but it's all up to him. Gotta play for the bomb. Walking round, clearing the corner. Pa? Lepo. Lep klatch. Evo ga Farley. I jao, gledao sam ovo. Još jedan. Ma, još jedan. Ma, bravo bre. Daj mu ace. Daj mu ace. Bravo. Koji pik. Kakav pik. Uff. Ugasio ih je na max. I jao, koji spray, druže. Koje košenje na banani, bravo. Lepo. Rambus. Kakav Rambus, koja dva fraga, druže. Šta? What? Bravo, brate. Nikonos. Aj, jao. Ovo sam gledao. Aj, jao. Aj, jao. Aj, jao. Ej, scoutop. Niko. Protiv BNA. I ja. Gde ste? Pošli dugo. Gde ste? Pošli dugo. Gde ste? Pošli dugo. Opa. Dobar frag. Aj, jao, ma Juri, ko na premiumu ih Juri. Ko na premiumu ih Juri. Dexter. Aj, jao, eko, full eko. Bravo. Bravo. Evo, challengers, kao što vidite. Ovo već znate, jer već gledamo ovo kod mene, tako da... Ako niste do sad, trovo.live.rema, brzo banite na stream. I to bi bilo to, ljudi moji, hvala vam puno što ste ispratili ovaj stream, nadam se da...
ovaj stream, mislio sam da kažem ovaj klip. Nadam se da ste uživali u klipu, vi kao što znate nastavite gledati The Moje, nastavite da gledate Deathmatch i samo nastavite da progledate.